bi večerašnji sastanak imao smisla. Za početak najavljujem direktora za izgradnju Vladan Radosavljević. Hvala predsjedniče, poštovani sugrađani. Pa obzirom da je ovo na neki način možda prvi baš ovakav sastanak, ja ću da, odnosno razgovor, da iskoristim priliku da kratko kažem u stvari i predstavim čime se sve u stvari bavi javno preduzeće za razvoj, urbanizam i izgradnju opštine Knjaževac, mada ovde vidim i puno predstavnika mesnih zajednica, pa pretpostavljam da ste mnogi i upoznati sa tim, ali bit ću kratak. Znači, ono što je naša osnovna delatnost naše firme, čiji je naš osnivač, naravno, opština Knjaževac, jeste upravo da budemo servis vama, građanima, a po zadacima opštine Knjaževac i po svim planovima koje praktično svake godine imamo i usvojene od strane Skupštine opštine. Urbanizam je jedna od delatnosti osnovnih naše firme i o tome se možda i najmanje zna. Urbanistička dokumentacija je jako važna segment upravo u razvojnom delu naše opštine, jer planskom dokumentacijom definišemo prostor i teritoriju naše opštine i na njoj definišemo gde su saobraćajnice, gde je komunalna infrastruktura, gde je dozvoljena gradnja, gde su naselja, gde su trgovine, i to je jedna od stvari koju mi radimo. Ove godine, evo, završili, privršavamo, uskoro će biti na javnoj raspravi plan generalne regulacije Crnog vrha sa Gravaljosom, znači jedno veće područje, to je po prostornom planu opštine Knjaževac i predviđeno da se uradi, i tu smo upravo ovo definisali, gde će biti magistralni vodovod i vodovoda i kanalizacije, gde će biti dozvoljena gradnja, gde će biti naselje, gde će biti trgovine i sve ostalo. Naravno, postupak je, i ovom prilikom vas sve i pozivam da učestvujete i u javnoj raspravi kada je nacrta, i da znate kada god imamo i radimo plansku dokumentaciju, bilo da su to planovi generalne regulacije, detaljne regulacije ili urbanistički planovi, postoji i rani javni uvid gde vas molimo da uzmete puno učešće, jer na taj način dobijamo i one prave informacije početne, a naravno i kada su nacrti, kada je to pri kraju, sugestije šta ono što treba da se izmeni. Osim ovog, radili smo i urbanistički projekat ove godine za prihvatilište za pse, jer je to jedna od stvari koja je takođe definisana bila planom prostornim planom u stvari opštine kao obaveza za ovakvu vrstu objekata. Osim ovoga, puno projekata preparcelacije, pre svega radi eksproprijacije određenog zemljišta, znači pribavljanja zemljišta. Osim ovoga, možda i jedna od delatnosti koja nam najviše vremena uzima, koja gde ste pre svega mesne zajednice, ono neposredno i vezane za nas, jeste uređenje građevinskog zemljišta. Uređenje građevinskog zemljišta podrazumeva, znači, praktično sve aktivnosti koje su potrebne kako bi se izvela i komunalna infrastruktura na teritoriji opštine Knjaževac, ali i uređenje samog grada. Pa ću ja ovde, osim, znači, mi kao naša firma u stvari praktično za račun opštine vodi sve investicije tokom cele godine. Znači, počeo od projektovanja, nadzora, uvođenja u posao, vođenja poslova, mislim, sa izvođačima radova, sve ono do, u zavisnosti od projekta, i do upotrebne dozvole kada se završe poslove. Pa ću da iskoristim priliku i sad da prođemo kroz ukratko šta je to što je ono najbitnije rađeno u ovoj godini. Znači, od tehničke dokumentacije, a gde nismo izveli radove, uradili smo projekat za kanalizaciju u Trgovištu. U toku je završetak projektovanja za kanalizaciju u Donjem Zuništu. Urađena je potrebna tehnička dokumentacija za prihvatilište za pse ili za azil za pse. Uradili smo puno tehničke dokumentacije za razne saobraćajnice u gradu, kao i projektnu dokumentaciju za sve ono što je se izvodilo tokom ove godine. Ja ću brzo da prođem kroz to, da se podsjetimo. Znači, mi početkom godine počeli smo sa uređenjem prostora na Banjici, tamo su u onom delu gde je bio bivši plastenik, urađene takođe
određeni sadržaj, pre svega za posetioce na samom objektu, odnosno na samoj turista, ajde da ga nazovemo izletištu. Rađeno je održavanje zgrada, priprema za sezonu i na bazenu i ovde u objektu Doma kulture, ali i na mnogim zgradama koje su u vlasništvu opštine. Zatim, urađene su stepenice prema katastru i prema SUP-u. Urađen je trotoar u ulici Hajduk Veljkova, gde nije postojao ni sa jedne strane. Urađen je parking kod gerontološkog centra. Urađen je, evo danas, odnosno privršeni su radovi značajni na gimnaziji našoj. Naime, kroz projekat energetske efikasnosti zajedno sa opština Knjaževac i zajedno sa Ministarstvom rudarstva i energetike kroz projekat isfinansirala zamenu celokupne stolarije u objektu i izolaciju na tavanu u celoj školi. Zatim je sa Ministarstvom privrede opština Knjaževac ove godine obezbedila sredstva, pa su urađene saobraćajnice u gradu, i to znači ovo ovde, Kej Veljka Vlahovića, ali i Radomira Ćirkovića i ulica Cvetana Lazarevića i krak 22. decembra, to je krak koji povezuje ove dve ulice. Jedan veliki projekat koji je takođe opština Knjaževac zajedno sa Ministarstvom turizma obezbedila sredstva jeste na Jabučku, tiče se znači Stare planine, a to je izgradnja vodovoda na Jabučkom ravništu i dela kanalizacije. Znači, ove godine je više od 2 km vodovoda urađeno na samoj planini i na ovaj način smo obezbedili da u skladu sa planom detaljne regulacije Jabučkog ravništa, tamo gde je predviđena gradnja u obuhvatu gde je zemljište u vlasništvu Republike, smo obezbedili da svi budući objekti imaju mogućnost priključenja na vodu, a dobar deo i na kanalizaciju ove godine. Osim ovoga, mi imamo i danas neke radove, tako da svi ste svedoci da se radi na završetku uređenja trga Kej Dimitrija Tucovića. Znači, tu smo i tehničku dokumentaciju uradili, mi vršimo nadzor, nismo najzadovoljni što se tiče dinamikom radova od strane izvođača radova, ali evo, ovih dana je malo to pojačao tempo, ja se nadam, rok je za završetak radova 14. decembar, nadam se da će da uspe da to uradi kako treba do ugovorenog roka, u suprotnom ćemo sve one mere koje su predviđene zakonom o javnim nabavkama da primenimo prema njemu. Osim trga Kej Dimitrija Tucovića imamo još radova, a to je, privršavaju se radovi na nekategorisanim putevima. Naime, i tu je opština Knjaževac zajedno sa Ministarstvom poljoprivrede obezbedila sredstva i završavaju se radovi na putnom pravcu Bučije-Stogazovac, u Jelašnici putni pravac ka protivgradnoj stanici, u Štipini ka Džervinovim plantažama i putni pravac, odnosno nekategorisani put Koželj-Trnovac, to je negde oko 9, skoro 9,5 km nekategorisanih puteva koji će biti uređeni u ovoj godini kroz ovaj projekat. Paralelno ste, vi ste svi svedoci, su mesne zajednice radile opet uz našu podršku na nekategorisanim putevima i na pravcima koji su za vas bili neophodni u odgovarajućem momentu. Ono što nas isto očekuje u ovih par dana jeste da se završi vodovod na Džervinovom brdu, to je jedna deonica kratka koja treba da se uradi i biće urađena do kraja godine, zašto smo mi takođe i pripremili dokumentaciju, a naše komunalno preduzeće bi to trebalo da završi do kraja godine. I ono što je takođe jedna od delatnosti, možda i nije najbitnija, sve tri su bitne, ali isto velika, koja nam oduzima puno pažnje, jeste upravljanje putevima na teritoriji opštine Knjaževac. Mi smo upravljač puta po odluci opštinskoj i mi smo odgovorni praktično za kvalitet saobraćajnica, za signalizaciju na saobraćajnicama, odnosno praktično za bezbedno odvijanje saobraćaja na teritoriji
opštine Knjaževac i tu je ono održavanje koje takođe nam značajna sredstva iz budžeta uzima, a koje je neophodno, a koje predstavlja i krpljenje udarnih rupa i ovo obeležavanje i postavljanje znakova i zimsku službu i zimsko i čišćenje i košenje pored puteva, to su sve neke delatnosti koje mi pravimo planove kao javno preduzeće i vršimo nadzor nad izvođenjem. Vi ste svedoci da i većinu naših tehničara koji su non stop kod vas u mesnim zajednicama, sve ih i znate, ali to je jednostavno jedna od obaveza opštine koja mora da se ispoštuje kako treba. Ono što mogu da vam kažem, mi kao javno preduzeće imamo sajt, adresa je www.razvoj.rs već nekoliko godina unazad. Na tom sajtu imate servisne informacije, pogotovo kada je održavanje ovo u pitanju, kada će, gde da se krpe udarne rupe ili kada se u kojim ulicama ili šta već čisti sneg ili obeležavaju i tako dalje. Takođe na samom sajtu imate i plan zimske službe koje je naše preduzeće sačinilo, gde je definisano jasno koji su prvi prioriteti za čišćenje, koje mesne zajednice su u prvom, koje u drugom, koje u trećem prioritetu. Imate informaciju o ljudima koji su neposredno zaduženi za zimsku službu sa brojevima mobilnih telefona, da u vreme zimske službe i zime možete čak lično da intervenišete ako imate neki problem i da se javite. Tako da bih vas zamolio da to slobodno koristite, jer na taj način imamo i na neki način i pomoć i jasnu i brzu signalizaciju i od vas. Takođe je jedna od stvari koje je opština uradila, gde se dokumentacija potpuna nalazi, pa bih volio ovom prilikom i to da vam kažem, a to je da je opština raspisala konkurs za idejno rešenje mosta na mestu ovog drvenog mosta kod Doma kulture. Na samom sajtu se nalazi i tekst konkursa, ali i sva ona prateća dokumentacija potrebna za izradu ovog rešenja, tako da ovde informacija kogod zna za potencijalno zainteresovane za izradu idejnog rešenja, da mogu da se ili jave kod nas u javnom preduzeću ili da na samom sajtu sve podatke potrebne uzmu, a konkurs je do 18. decembra raspisan. Nagrade nisu male, tako da mislim da vredi pogledati. Što se tiče iduće godine, mi ćemo kao javno preduzeće da se trudimo da i održavanje i saobraćajnica i uređenje i našeg grada i vaših mesnih zajednica bude ne samo na nivou kao do sada, nego svake godine se nadam da uspevamo da bar pomalo to unapredimo i bude bolje. Mi smo vam uvek na raspolaganju, ja nisam ovde hteo da pričam, mi smo naravno uradili i predmere po zahtjevu, više od 50 predmera po zahtjevima mesnih zajednica, pomažemo vam u nadzoru i ne samo mesnim zajednicama, nego i ustanovama i javnim preduzećima, tako da stojimo na raspolaganju, pa znači tu smo, ako ima nekih pitanja posle, ja sam spreman da odgovorim. Zahvaljujem direktoru Radosavljeviću. Sledeći direktor koji će predstaviti svoje preduzeće, javno komunalno preduzeće Standard kojim rukovodi, je Omil Ranđelović. Izvolite, Omil. Ja bih napomenuo dok Omil izađe, samo da ono što direktor direkcije nije rekao, mi smo u toku ove godine u saradnji sa Putevima Srbije i zahvaljujući Putevima Srbije rekonstruisali više od 20 km puta Knjaževac-Kalna. Rekonstruisano je i zahvaljujući zajedničkoj akciji više od 15 km puta Svrljig-Kalna. Radi se plan generalne regulacije za pristup Staroj planini sa pirotske strane za deonicu Mirkovci-Jabučko ravnište i u prethodnim godinama je urađen na dobra deonica puta od Niša do Knjaževca preko Tresibabe, a u narednoj godini nas očekuje tender za izvođenje radova za kompletnu rekonstrukciju deonice puta Vratarnica-Knjaževac. Tako da se saobraćajnice prema Knjaževcu, rekao bih, možda će neko reći i neskromno, ali da je urađeno više u nekoliko zadnjih godina nego u nekoliko zadnjih decenija pre toga. Izvolite, Omile. Dobro večer svima. Osnovne delatnosti javno-komunalnog preduzeća Standard, ja mislim da skoro svi ovde znate, ali da ih ja ponovim. Osim vodosnabdevanja,
održavanja vodovodnog sistema, održavanja kanalizacije i održavanje atmosferske kanalizacije, komunalije u kom su sastavu, znači zelenilo, čišćenje grada, izvoženje smeća, groblje i pijace i biljna proizvodnja, znači proizvodnja rasada i cveća za potrebe grada. Kod nas je sad od prošle godine sa reorganizacijom razvoja, znači i zimsko i letnje održavanje puteva, košenje pored puteva i rasveta, održavanje rasvete. Tako da za te stvari koje nisu dobre možete slobodno da kritikujete JKP standard. Od poslova koje su rađene u zadnje 2-3 godine, znači što se tiče vodovoda, 10 km zamena novih cevi, novih priključaka, novih vodomera. Što se tiče kanalizacije, znači rađene su 3-4 projekta preko direkcije, zamenjeno je taj deo, mada u kanalizaciju mi ne učestvujemo, većinom to radi neki drugi izvođači. Što se tiče pijace, znači urađena je druga faza izgradnje pijace sa novim, sa upravnom zgradom i sa delom za prodaju mesa i mesnih prerađevina. Što se tiče groblja, urađena je znači rekonstrukcija kapela na istočnom groblju, obilaznica sa putem koji nije asfaltiran, ali u te verske praznike i kad se zlazi na groblje, znači ne pravi se gužva, i obilaznica na zapadnom groblju. Ove nove delatnosti koje radimo, prvi put radimo, mislim da nema nekih velikih primjedbi, da to završavamo. Velike stvari imamo i mi u projektovanju i u dokumentaciji, jer jedan od najvećih projekata u Knjaževcu je 3,5 miliona evra ugovor sa Razvojnom bankom Nemačke i Ministarstvom građevine. To je za vodosnabdevanje glavnog voda, dovodnog voda Fi-500, Fi-400 koji ide kroz grad, pumpnih stanica i desetak ulica u gradu. Među njima i centralna ulica od Karadžorđevoj trg. Ove godine smo uradili rekonstrukciju vodovodnih linija u Rogoštu i Podvisu sa prevezivanjem. Uradili smo rekonstrukciju ovih tri ulica koje su asfaltirane. Sad je bilo asfaltiranje. Imamo projekat prekogranične saradnje u vrednosti od 300.000 eura gde smo nabavili mehanizaciju. Dobili smo donaciju KfW banke od 50% za nabavku cisterne, visokopritisne cisterne, takozvanog kanal Zeta. Tako da, što se tiče opremljenosti JKP standard Knjaževac sa mehanizacijom, u zadnje tri godine praktično mi smo nabavili 3 djubretara, 3 cisterne, dve velike mašine i jednu malu mašinu za izvođenje onih svih radova koje imamo. Jedina mašina koja nam nedostaje da bi bili kompletni za zimsko održavanje je grejder koji planiramo sledeće godine nabaviti. Ja tu na raspolaganju sam za pitanja. Zahvaljujem direktore. Da, možda, evo samo da završi direktor toplane, pa će posle dobit ćete svi priliku da postavite pitanje. Ono što bih ja napomenuo, direktor je rekao, to je projekat koji radimo sa Nemačkom razvojnom bankom i sa Ministarstvom građevine. Tiče se rekonstrukcije dovodnog dela cevovoda Fi-500, delova Fi-400 i delova sekundarne mreže po gradu. Moram da vam kažem da je to projekat koji je posle izgradnje sistema za vodosnabdevanje u Knjaževcu po vrednosti i po investiciji najveći. Nikada se nije toliko uloženo do sada od kad je napravljen vodovod. A kao što i svi znate, sve ima svoj vek trajanja, pa i naš vodovod. Napravljen je tad kad je pravljen najboljim tada postojećim materijalom na tržištu, beton-azbestnim cevima. Nažalost, vreme je učinilo svoje, te cevi su postale porozne, gubici na dovodnom delu cevovoda su ogromni. Prvo pitanje je, kvalitet vode se proverava i on je dobar, ali menjaće se te cevi duktilnim ili PVC cevima koje su daleko kvalitetnije, daleko zdravije i koje će
skloniti potpuno opasnost od velikih kvarova zbog kojih Knjaževac možda ne bi imao vodu i po dan, i po dva, i po pet, i po deset, dok se ne otklone ti kvarovi, sve će to biti prenabregnuto realizacijom ovog projekta koji finansira Ministarstvo građevine Republike Srbije i Nemačka razvojna banka, koji je, kao što je direktor rekao, više od 3,5 miliona evra. Zahvaljujem direktoru Omilu. Sledeći direktor je gospodin Ljuba Tričković iz javnog komunalnog preduzeća Toplana Knjaževca. Zahvaljujem predsedniče, dragi sugrađani, dobroveče. Za razliku od mojih prethodnih, od mojih kolega, prethodnih govornika, Toplana radi samo jednu delatnost, registrovana je za delatnost grejanja i snabdevanja vode, toplom vodom i toplotnom energijom, i ja ću samo o toj delatnosti i da pričam. Javno komunalno preduzeće Toplana je osnovano 1998. godine izdvajanjem delatnosti grejanja od ostalih delatnosti iz javnog komunalnog preduzeća Standard. Od te 98. godine pa do 2009. godine preduzeće je imalo velikih problema u svom poslovanju zbog visoke cene energenta, a toplotna energija je proizvodnja toplotne energije se bazirala na spaljivanju mazuta, i zbog neekonomske cene grejanja Toplana je imala poremećaj poslovne sposobnosti i jedva je sklapala, što se kaže prostim rečnikom, kraj s krajem. Tamo negde 2008. godine je cena energenta kulminirala, mazut je toliko poskupeo da jednostavno nije bilo moguće da iz poslovanja preduzeće organizuje grejanje. Onda je u tom periodu i nastao projekat rehabilitacije sistema daljinskog grejanja, sa kojim smo mi konkurisali i svuda gde se moglo da očekuje da se dobije neka pomoć, i 2013. godine smo uspeli da dođemo do KfW banke, to je Nemačka razvojna banka, koja je ovde na teritoriji Knjaževca pomaže i kad je vodno snabdevanje u pitanju. Kod Nemačke KfW banke smo dobili bespovratna sredstva i od tad smo krenuli, znači, da poboljšavamo poslovnu sposobnost time što smo povećali energetsku efikasnost naših postrojenja, kako za proizvodnju toplotne energije, tako i za distribuciju. U to vreme smo negde doneli odluku i da se sa mazuta u jednom delu pređe na ogrevno drvo. Dakle, izvršena je substitucija 60% mazuta ogrevnim drvetom, tako da je dobijena ista količina toplotne energije, praktično tri puta bila jeftinija, što nam je kasnije omogućilo da imamo i cenu koja je jedna od najnižih na teritoriji Srbije. Što se tiče sadašnjeg stanja, mogu da kažem da smo se u proteklih godinu, dve dana bavili prevazilaženjem problema koji je nastao kao posledica delovanja zakona o stanovanju, gde se od usvajanja zakona o energetici 2013. godine, gde su postrojenja, znači, koje spadaju u kućne instalacije same zgrada, izuzeta od nadležnosti Toplane, predata, znači, skupštinama stanara, svi znamo da to još nije zaživelo, tako da su nastali problemi na relaciji održavanja, znači, same instalacije u zgradama i Toplane, koja u tom trenutku nije bila zadužena za tu vrstu održavanja. Problem polako prevazilazimo, sada će Toplana da sklopi ugovor sa preduzećima koje će da za račun Toplane praktično vrši servisiranje tih kućnih instalacija, a kasnije će to da se delimično i prenese na same korisnike. U ovom trenutku Toplana, znači, ima proizvodnju koja se bazira na ogrevnom drvetu. Ta proizvodnja je pokazalo se, znači, vrlo ekonomična, i mi smo zbog toga, kao i zbog čitavog niza drugih faktora, između ostalog i zbog situacije koja je nastala posle izrade studije, pre studije izvodljivosti
za izgradnju postrojenja na biomasu, iz koje smo videli da je, kao što i sami znamo, opština Knjaževac bogata izuzetno biomasom šumskog porekla. Znači, posledica te studije koja nam je pokazala da smo na dobrom putu jeste i usvajanje strategije razvoja preduzeća koja se bazira na proizvodnju toplotne i električne energije u kogenerativnim postrojenjima, tako da se u narednom periodu planira da se uz pomoć Republike Srbije, uz pomoć opštinskog rukovodstva, obezbede sredstva kako bi se izgradila ta nova energana koja bi omogućila ne samo zapošljavanje direktno 20-ak radnika, odnosno otvaranje 20-ak radnih mesta, nego i omogućila bi da svaki građanin na teritoriji opštine Knjaževac koji ima minimum neke opreme može da se bavi time što će da skuplja biomasu šumskog porekla i da je predaje toplani. Što se tiče korisnika, realizacija ovog projekta bi omogućila da cena koja, kao što sam rekao, i sada spada u najniže u Srbiji, bude za još 30% niža, tako da bi trošak za grejanje bio smanjen. Takođe, u prethodnom periodu smo se bavili, a sada naročito insistiramo na tome da praktično primjena metodologije za izračunavanje troška za grejanje putem merenja toplotne energije još više zaživi. Mi imamo situaciju posle usvajanja zakona o efikasnom korišćenju energije da smo bili u obavezi da u svaku podstanicu u gradu ugradimo kalorimetre, znači merači isporučene količine toplotne energije. Zakonodavac koji je pisao taj zakon, on je imao u vidu da posle naše ugradnje kalorimetara praktično korisnici usluge grejanja sami u svojim stanovima ugrade i delitelje toplotne energije koji bi im omogućili da sami upravljaju svojom potrošnjom toplotne energije, a samim tim i troškovima za grejanje. Ovo je najpošteniji način fakturisanja i naplade usluge grejanja i zbog toga je vrlo značajno da se u narednom periodu poveća broj korisnika grejanja koji u svojim stanovima imaju ovakve merne uređaje. Za sada ih ima 55 na teritoriji grada, ali kažem, postoji tendencija da se taj broj poveća. Da bismo pomogli građanima u tim nastojanjima, mi smo počeli da ugrađujemo, i to je u planu i za narednu godinu, kontrolne kalorimetre koji praktično omogućavaju da se prevaziđe problem procenta od 65% koji je prisutan i koji je potreban da se dostigne da bi jedan objekat mogao da ima fakturisanje i naplatu usluge grejanja preko tih delitelja. Ja vam stojim na raspolaganju, ukoliko ima pitanja, bit će ih verovatno, trudit ću se da odgovorim na njih. Hvala. Zahvaljujem, gospodine Tričkoviću. Ja bih, pre nego što pređemo na vaše pitanje i sugestije, rekao da nijedno od generalno javnih preduzeća i ustanova u Knjaževcu, pa ni ova tri, nijednog dana u prethodnim godinama nijedno preduzeće nije bilo u blokadi, da svi posluju pozitivno. Knjaževačka toplana je jedna od retkih toplana u Srbiji koja evo već 3 godine ima pozitivne bilanse, iako imamo cenu grejanja koja znam da je za korisnike to veliki namet na mesečni budžet, ali je jedna od najjeftinijih u Srbiji, kao što su i cene komunalnih usluga jedna od najjeftinijih i u Srbiji i u okruženju. Pozitivno poslovanje je posledica i toga što knjaževački budžet u prethodnih nekoliko godina takođe nije bio ni jednog dana u blokadi, što sve svoje obaveze servisiramo prilično redovno. Problem može da se desi iz tehničkih razloga, ali ne zbog nedostatka para. I napomenuo bih da smo ove godine zaista i od Republike, od resornih ministarstava dobijali značajnu pomoć. Kao što je i direktor Radosavljević rekao, Ministarstvo privrede polovinu sredstava za rekonstrukciju Keja Veljka Vlakovića, ulica Dimitrija Tucovića,
odnosno Cvetana Lazarevića i Radomira Ćirkovića, zatim polovinu para za atarske puteve, ukupno je 15 miliona vrednost tih radova, 20 miliona dinara pre neki dan vanredni transfer kao pomoć knjaževačkom budžetu, 40 miliona dinara, tako je, od Ministarstva turizma za realizaciju projekta vodosnabdevanja jednog kraka, jednog dela Jabučkog ravništa, tako da uz svo i naše angažovanje imamo značajnu podršku i pomoć i resornih ministarstava i Vlade Republike Srbije. Dame i gospodo, izvolite, postavljajte pitanja, dajte sugestije, primedbe, šta god, svi koji smo ovde pokušat ćemo da odgovorimo na postavljena pitanja i da sve vaše sugestije i primedbe prihvatimo. Izvolite. Izvolite, gospođa. Imamo problem sa kanalizacijom gradskom. U Alijagićevoj iza gradske apoteke. Imamo tu dve zgrade i imamo priključene ove prodavnice. Ima tu i ovi Kinezi i još neki. I vrlo često nam se zapušti kanalizacija. Mi mesečno po tri puta zovemo vaše iz cisterne da to čiste. I ja sam i kod predsednika, i kod vas sam bila, druže predsedniče, i vi ste mi obećali da ćete nešto i da uradite. Međutim, još uvek ništa se ne dešava, mi nemamo dovoljno sredstva, imamo preračun ovde koliko to sve košta. Tu su sve mahom stari ljudi i nemaju dovoljno novca, pa sam htela da pitam da li to može na neki način da nam vi pomognete i da se to nešto reši. Jer je sve to čim uđe fekalije, one nam sve idu u podrum. To je van polja zgrade. Nije to u zgradi. Pa sam zamolila ako može nešto da se učini u vezi toga. Molim? Cevi je mala za taj broj korisnika. Imam ja ovde preračun, sve su mi uradili i ja mogu imati... Inače, što se tiče probijanja kanalizacije i ovo, to stojimo uvek na raspolaganju, to nikad nije bilo problem. Jeste, to svaka čast, stalno su dolazili, vi mesečno po tri puta, četiri puta zovemo cisternu, možete i da proverite. Ko zove Alijagićeva 9, Alijagićeva 9, to mi smo non stop svišli, sramota. Najveći problem u gradu je baš u tom delu. Jeste, svako, i tu i baš zato sam htela da pitam da li postoji šansa, nekada vi nama malo pomognete, a i vi, pa da nešto se to reši. Zahvaljujem na pitanju i na sugestiji. Da, nakon vašeg dolazaka mi smo radili tako što smo slali ekipe da reše trenutni problem, ali to nije dugotrajno rešenje. Morat ćemo da, kao što je direktor rekao, tamo rekonstruišemo cevi. Vidjet ćemo koliko to košta, predmeri i predračuni, radila ih je direkcija i postoji u arhivi, možemo i posle da pogledamo. Vidjet ćemo da to ubacimo u program za narednu godinu, za 2018. A na vas apelujem da formirate savete stanara, što je sada i zakonska obaveza u zgradama, i na vas i na sve ostale koji žive u stambenim zgradama. Apelujemo na formiranje saveta stanara, jer imamo sada i zakonsku mogućnost, a i želju da zbog energetske efikasnosti, a i zbog smanjenih troškova grejanja, bilo da se zgrade greju preko gradske toplane ili da imaju individualne modele grejanja, spremni smo da sufinansiramo, odnosno da zajedno sa građanima i vlasnicima stanova u stambenim zgradama radimo na izgradnji termoizolacije, na izgradnji fasada i na zameni stolarije u stanovima. Ali da bi to mogli da radimo, mora da postoje dve strane. Druga strana je savet stanara, koji mora da donosi adekvatne odluke, da finansijski participiraju i građani, a mi kao lokalna samouprava smo spremni da i finansijski učestvujemo u ovakvim projektima. Dobit ćemo s jedne strane, građani će dobiti manje račune za grejanje, s druge strane, opština Knjaževac, odnosno grad, će imati lepše i uređenije fasade. Izvolite, gospodin Vuleristić. U ovoj oblasti komunalne delatnosti, ja mislim da bi nam grad bio lepši, bolji i bezbedniji, treba da se uradi i sledeće. Da se naprave postolja za kontejnere pored svih kontejnera u gradu. Dakle, urbanisti, Mladenovi, opštinski i stručnjaci Omilovi, da nacrtaju skice i projekte i da se kontejneri ostavljaju na ravno, pa ako treba i ograda da se napravi, ako to košta, dogovarajte mu se. Brzo ću ići oko ovoga. Znači, postolje za kontejnere. Drugo, košenje trave ispred i oko zgrada. Ja sam iz 9. brigade, 15.
Tamo je zgrada 13 i 17. 46 ari placa tamo ima. Ima igranište, ima oni stolovi i klupe za decu, za omladince. Ima i kosi se samo metar ili metar i pol od puta i oko igraništa. A sledeće mora da se preskoči trava jedno 10-20 metara, pa je sledeće igralište za košarku, opet za decu, asfaltirano. To se ne kosi. Kej se ne kosi, ili se kosi jednom godišnju. Dole je to plan. Ljuba zna, predlaže da u budžetu uđe ograda za drva za to plan. Dakle, ograda da se napravi gde se skladište drva pored zgrade Vojne bašte. Prvo, da ne bi drva nestajala, a drugo, da bi se znalo dok se drva skladiraju, u kojoj visini, koja količina i sve ostalo. Jer je dole 1500 kubika ili prostornih metara, kako bi to neko rekao, drva pored zgrade. Sad, smanjeno je, više nema dovoza u dogovoru sa direktorom Doblane, gdje se dovozi sad na Vašarište. Na toj zgradi postoji dimnjak, metar i 20 sa metar i 20. I na njemu jedno bure bez dna ili na tom velikom izgorelo, skinuto, prodato otpadu i bureta nema. Gore je rupa, metar i 20, metar i 20. Kad padne 50 litara kiše po metru kvadratnom, to je 60 litara tu u temelj toplane, preko leta naravno sad ne može da ide. Predlažem da uđe u budžet to da se napravi to bure, to je direktor obećao, ali ne znam zašto nije. Kontejner za pepeo je na 5 metara od zgrade. Stambene naše, broja 15 i broja 17. Taj kontejner za pepeo je zatvoren, ali pravi prašinu do četvrtog sprata. Ako neko ne veruje, neka dođe komisija da provere. I mislim da treba da se pomeri. Parking ispred zgrade. Parking ima samo za 12 mesta između zgrade 17 i 15, tu je i toplana, tu dolaze kamioni, tu dolaze drva i nema više mesta za parking. Parking treba se napraviti ispred zgrade kao što je ispred zgrade 9. I imam ovaj zahtev od ponoraca mojih da se posipa put u dužini od oko 200 metara za groblje, koji je pre dve godine probijen, ali nije posipan. A gore u ponor ima se, ovo je taj pesak, žuti i tako dalje, i da se zamene nekoliko sjelica u selu, već ja sam lično u razvoj, ja bio nisam znao da je to u standard ova dizalica i ovo, kasnije sam saznao, nekoliko sjelica, selo je staro, ali baš na kraju sela prema tom groblju fale dve, a i na drugim krajima. Evo, hvala. Zahvaljujem. Vule, evo, Ivane, samo da odgovore direktori gospodina Vuletu. Ono što ja hoću da najavim za narednu godinu, kada je u pitanju čitava ulica 9. brigade i kompleks stambenih zgrada tamo, mi smo sa direktorom Radosavljevićem već razgovarali i u plan za narednu godinu će ići pre svega da se taj čitav prostor oko svih stambenih zgrada adekvatno isprojektuje, da se predvide odgovarajući sadržaj za veliki broj dece u tim stambenim zgradama, da se adekvatno isplanira i potreban prostor za parking mesta i sve ono ostalo i da se sistemski čitav deo od prve stambene zgrade pa do zadnje sagleda kao jedna celina, koju ćemo mnogo redovnije i pedantnije u narednom periodu podržavati. Kada su u pitanju sve ostale primetbe i sugestije, vrlo su smislene, zahvaljujem. Direktori, ako imaju... I samo imam još jedno. Zgrada naša, 15, je spremna za ulaganje u energetsku efikasnost zgrade. Podredno smo sa Ljubom razgovarali i to da kažem da Ljuba ima na umu kad bude ovo, a mladenovi bi mogli da dođu da izmere energetsku efikasnost ovom instrumentu što imaju. Ja mogu da pričam o kontejnerima. Pričaj. Pošto po novom zakonu kontejneri od 5 kubika polako mora, mislim da je od kraja 2018. da se izbace,
i da se ide praktično na kontejner 1-1. Kontejner je od 5 kubika, koristit će se samo za akcije, proletnu i jesenju akciju. A što se tiče postolja za kontejner, mislim da to nije pametno da se stavi, jer sad onaj, da ne kažem, tečnost koja nije dobra, izaći će na beton, smrdeći i vidjet će se bolje izađi u pesak ili u zemlju nego to. A što se tiče kontejnera za pepeo, ovo to nije komunalni otpad koji mi izvozimo, to mislim da je ljubilo. I što se tiče košenja, znači košenje u 9. brigadi se vrši po planu razvoja, pošto predsednik je sad dao objašnjenje da će da se reši to urbanistički, ako uđe u plan i program, ukosit ćemo sve. Ne želim da se upuštam u ništa, ali kontejneri treba da stoje valjda pravo, treba da imaju i ogradu, treba da ima različiti kontejneri za različiti otpad, vi to treba da obezbediti ili neko ko da obezbedi, za različite vrste otpada. A ovako se baca sve i svašta i onda to što curi, ti si potpuno pravo, ali treba da se malo očisti. Izrada strategije za upravljanje otpadom na teritoriji grada je u toku je izrada. Ta strategija će da predvidi selektiranje, selekcionisanje otpada od strane korisnika po takozvanom sistemu dve ili tri kante, odnosno dva ili tri kontejnera, čime će se smanjiti troškovi prema građanima koji će raditi tu primarnu selekciju. Ali to je posao koji je obiman, sistemski i počet ćemo da strategiju, nakon usvajanja strategije da realizujemo, treba će nam godina ili dve, sasvim sigurno. Da li drugi direktori imaju odgovore na pitanje gospodina Ristića? Ja ću kratko samo vezano za košenje. Kej kosi put javno preduzeće Srbija vode, to znamo svi i oni to rade jednom godišnji kroz njihovo redovno održavanje, jer je njihov objekat. Što se tiče košenja oko zgrada, ja se slažem da bi tu trebalo da se proširi. Međutim, vi ste jedna od retkih zgrada koja ima registrovanu skupštinu stanara, pa i vi treba da znate da održavanje oko zgrada biste trebali vi da radite za onaj deo površine koja pripada zgradi. Zgrada se nalazi samo na 4,71 ar, to je samo zgrada i trotar, ništa drugo. Ali nije, znači ovo zaista smo, uzet ćemo u razmatranje celu ulicu 9. brigade da se urede površine kako bi to bilo bilo, kako bi se povećao sadržaj, a i rešio problem parkiranja za koji mi generalno znamo da je problematičan dom. Zahvaljujem. Redosled Ivan Radovanović, pa... Ja nisam govorio, ja sam samo kratko u vezi te ograde o kojoj je bilo reči i u vezi dimnjaka. Znači, ograda je postojala i to je polako, da tako kažem, ne samo oštećeno, nego su neki elementi i odnešeni. Takođe, što se tiče dimnjaka, sam poklopac dimnjaka je u planu da se napravi, ne onakav kakav je bio, ali bit će funkcionalan, s tim što želim da napomenem da je dugoročnom strategijom dugoročnim planom strategije razvoja preduzeća predviđeno da se ta kotlarnica ugasi, a da se ti objekti koji se sada greju iz nje priključe na energanu koja je u planu da se izgrade. Tako da će sve to što je vezano za rad sadašnje kotlarnice da bude negativno, naravno da bude eliminisano. Zahvaljujem. Ivan Radovanović, pa Darko Petrović, pa gospodin Antonijević, pa... Izvolite. Znači, rad kao grad okej i za smetlište i za sve i za osvetljenje. U selima je stvarno problem sa tim, pogotovo u Debelici, sa tim osvetljenjem ulice. Znači, mrak pada rano, ima dosta starih ljudi, ima dosta i deca do duše. Tako da imamo, ja sam već podneo zahtev za ovo, ako bi to moglo samo da se reši, pošto neke ulice i čak neki sokaci su bez sveta, ali smo mislili čisto da kad bi pošla ta ekipa, neka je pošla s njima, čisto da kažem, u nekim mestima nikad nije ni zašao, na primjer niko, zato kad puse do tajnjeći soga ne prođe, on nema ni veze. Znači, bitno bi bilo da to rešimo ako to bude varijanje. Najveći problem u Debelici i u svim selima mislim da je smetlišt. Znači, tih smetlišt ima na stotu. Mi smo rešili
ove godine to smetlište, tu divlju deponiju u Debelici, na udarnom putu koji je ide na Timok. Ali ovaj, nama treba kontejner. Znači kontejner veliki gde ljudi mogu da skladiše tu taj otpad koji imaju. Znači da imamo, mi u Debelici imamo mislim 4 kontejnera. Treba nam još 5 kontejnera minimum da bi to moglo da bude kako treba da ljudi ne bi bacili smetlište gde god stigu. Prave deponije na svaku ćoš. Znači, ako to može neko, kako god ne znam, da li treba da podnesemo zahtev kome, razvoj, treba to selo može da kupi te kontejnere, nikakav problem nije, samo bi bilo dobro, rešili bi veliki problem tih divljih deponija. A mi ako čekamo da jednom godinu prođe, buduže da to reši, to je veliki problem. Što se tiče rasvete, trenutno su naši Zubetinac i ovaj deo. Znači, po nekom rasporedu, mi kasnimo malo sa rasvetom, jer smo, ova dizalica je bilo mesec dana u kvaru, ali mislim da ćemo do kraja godine da završimo sve. Sad, jedino prioriteti ti neki, ako promenimo pravac, odemo na neku drugu stranu, to nije sporno ništa. A što se tiče kontejnera, znači kontejneri imamo i kontejneri ćete dobiti vrlo brzo. Jer imamo iz Eko fonda kupljeni 40 kontejnera, podeljene su 12 i imamo plus 40 koji smo dobili iz projekta prekogranične saradnje. A mi pišemo zahtjev vama za to ili... Ne, mi smo napravili neki raspored kod nas, ali može i zahtjeva... Mislim da za Debelicu ima 3 komada. Nemam to kod sebe, nisam poneo. Ali mislim da su za Debelicu planirani i 3, ali nije problem ni 4. Selo je veliko, mislim da je Vlasenj pa Debelic jedno već selo je u ovom regionu, tako da ima mnogo ljudi koji stvarno prave veliko. Svake godine budžet opštine Knjaževac odvoji po milion, milion i po za čišćenje divljih deponija preko Eko fonda. Znači i ove godine je planirana ta sredstva da početkom godine očistimo to. Mnogo je bolje da ima kontejner i da nema divlje ili bolje. Ono, pošto ovde vidim veliki broj predsednika Saveta mesnih zajednica ili članova Saveta mesnih zajednica, nova metodologija će da bude uvedena kada je u pitanju odvoz smeća. Moraće svaki put kada dođe ekipa iz standarda i odveze neki kontejner, da to neko ispred Saveta mesne zajednice parafira. Tako da, predsednici i članovi Saveta mesnih zajednica, da znate, kad nije predsednik u selu, a odvoze se kontejner i neko od članova saveta će morati doveri da bi mi znali odvežen je iz ne znam ja, tog i tog sela 4 puta mesečno su izvoženi kontejneri ili 2 puta, toliko i toliko kontejnera, da bi imali pedantnu evidenciju oko toga, uvek neko ispred saveta mesne zajednice to treba da svojim potpisom parafira. Zahvaljujem. Izvolite, gospodin... Pošto je bilo pitanje Debelice, javna rasveta, pa Ivane, i za sve nove predsednike mesnih zajednica, ovo što je predsednik rekao za izvoz smeća važi isto i za javnu rasvetu. Mi ne samo da tražimo da bude predstavnik mesne zajednice tamo da bi i pokazao gde je, da bi se lakše identifikovalo gde je potreba za zamenom sijalica, već isto tražimo i da predstavnici mesnih zajednica posle potpišu tamo knjigu da je to urađeno. Znači isto i kao za radove i sve ostalo. Zahvaljujem. Izvolite. Zajedno sa radovima na jezeru, pošto sada treba da se uđe u neku veću fazu radova. A drugo pitanje je ona deponija u Trgovištu. Ona je napravljena u blizini obale reke i kad god na proleće nadođe reka, ona pola deponija odnese nizvodno i napravi kaos. Da li to može neko da se reši? Hvala. Ja ću za deponiju, to je divlja deponija koju mi rešavamo po pozivu, znači nismo i mi napravili da postoji deponija, deponija je jedina u Knjaževcu. Znači ona nije predviđena tamo? Ne, to... Znači ako vidimo nekog da... Možete prijaviti, prijavite komunalnoj inspekciji, znači nije naša nadležnost. A druga deponija pored Timoka što se nalazi kod onih Zunića... Isto. Mi samo dobijamo nalog da idemo da počistim to iz ovog fonda, što sam rekao, ekološkog fonda, kad dođe vreme jednom ili dva puta godišnje. Pošto ja sam jednom za inspekciju rekao su mi da je određena deponija. Ne, određena deponija je jedino. Mi prvo deponiju nemamo, mi imamo smetlište ili đubrište koje se nalazi u Knjaževcu i gde se sad radi projekat za pretovarne stanice i mi praktično đubri iz Knjaževca vozit ćemo najverovatnije na regionalne deponije u Pirotu. Znači sve ostale su
sve su sve divlje. Što se tiče izgradnje jezera Jezava, ja ću da kažem dokle se stiglo. Pa prošle godine, ja mislim da smo to i pričali, je novi zakon o planiranju i izgradnji stupio tako da smo morali da usaglašavamo projektno-tehničku dokumentaciju sa novim zakonom. Urađen je po novom zakonu projekat za građevinsku dozvolu, treba da se, mislim, prerađena je dokumentacija u taj oblik, treba i projekat za izvođenje da dobijemo od Jaroslava Černog. Nakon toga treba da se radi tehnička kontrola projekta i ja, znači, ovde ću sad da kažem neko moje lično mišljenje, nadam se da nemate ništa protiv, ali mislim da ćemo trebati da sednemo, da napravimo jednu analizu, da vidimo da li vrednost od približno 1 milion evra, koliko će da košta ta izgradnja jezera, je primereno da se u ovom momentu radi to ili možda neke druge bitnije stvari, ali kažem, to je za nešto kad bude sklopljena potpuno dokumentacija, a bit će do kraja godine. Zahvaljujem. U vezi ove deponije, da li je moguće da se postave kamere na tim divnim deponijama i da se ljudi kad nema tako više nema veće 20? Nažalost, divljih deponija ima na stotine po Knjaževačkoj opštini, koja je velika 1200 kvadratnih kilometara. Postavljati kamere kod svake divlje deponije nije moguće ni tehnički, nije realno. Izvolite, gospodin Antonijević, mi ste se javimo, pa onda gospodin u zelenoj jakni. Možda jedno pitanje da se reši u političkom smislu. Da saveti mesnih zajednica čine oni koji hoće da budu i da vode selo. Jer dozvolit ćete, ovakav način izbora lica koja borave u mesnoj zajednici, među njima mi nemamo kada i mi imamo aktivnosti u selu. Tamo gde nešto ima, verujte, ja taj problem nemam u Vitkovcu, ali znamo situaciju u drugim mestima i da sad stvarno bi to, kad bi moglo, bilo bi dobro da se to reši preko statuta opštine. Čisto ovako jedan predlog. Dozvolite, ne bih se ponavljao sa kolegom iz Dagalice, ali mi imamo problem isto sa 5 deponija divnih. Tu nikako, kad god je dolazio potvrdu da nešto radi, uvek su zahtevali da je to zatrpa, međutim, ne dozvoljivo, je tako? Prema tome, tu treba kamion i putaže da se to tovari i da se odnese. Ali, na kontu toga, da bi ne bi više stvarali te deponije, dajte nam još jedno 4-5 kontejnera. Do sada, da živi selo i da radi, dogovori to da su kontejneri prepuni. Redovno se prazne, ljudi se muče oko njih, sakupljaju više kopreme, zadovoljni smo njihovim radom, ali dozvolit ćete 2 kontejnera na 2 kilometra sela, a Vitkovac ima 2 kilometra dužnu putnu mrežu koja obuhvata s jedne i sa druge strane naselje. Bilo bi dobro kad bi tu dobili bar još 4-5 kontejnera. Malo pozamašno i kapitalna investicija. Vitkovac nikad nije imao most i kad je pujičavost, onda stvarno je veliki problem, idemo ili u Minićevo da bi se zašlo u polje da se radi, ili na Petrušnju. To je još 2 kilometra tamo i ovamo od centra, da bi se zaobišlo i 2 kilometra da se dođe, pa negde 3 do 4 kilometra. Mi imamo neku ideju, ali vi razmišljate o tome, da kada bude sad ova rekonstrukcija koju ste rekli za iduću godinu puta, Vrtavnica Knjaževac, da se, ili ako se skida most u Malom Izvoru, u Minićevu, u Gornjem Zuliću, da se konstrukcija prebaci jedna tamo, iako može da se uzme, a mi ćemo, mesta zajednica i ljudi, da pokušamo da pripomognemo navoženjem svega onoga što treba tamo gde su stopi. Mi drugo ne možemo da vam to nudimo da pomognemo, ali to možemo. Napravite nam most, bit će dobro. Perspektivno pa kad stigne. Dalje, voljeli bismo kad bismo rešili pitanje asfaltiranja Sokaka. I mi tu imamo negde sa jednim spojnim putem oko 1300 do 1500 metara. Širina obična seoskog poljskog puta,
ali bi jako dobro došlo za ljude koji žive na brdu iznad sela i koji za sada stvarno imaju problema oko prilaza tome. O svemu tome vi znate da smo mi vama pisali. Zadovoljstvo je pravo da za posljednje 3 godine imamo 4 novorođenčata. A sad će nam gospodin Radosavljević da se nasmeje, dugujemo im 1 milijard, imamo dosta dece malo. Ako možete, dajte da ga napravim ispred doma. Hvala vam. Zahvaljujem, ću da kažu, pa idemo dalje sa pitanjima. Ono što bih ja rekao, kad je Vitkovac u pitanju, mi smo se dogovorili oko rekonstrukcije i adaptacije vašeg doma i prostora ispred i to ide u plan za narednu godinu, pošto se radi o ozbiljnijoj investiciji i to 4 novorođenčadi i sve aktivnosti i saveta mesne zajednice i svih ostalih zaslužuju i podršku lokalne samouprave. Izvolite, gospodine, vi ste sledeći, pa onda gospodin u zelenoj jakni, u džemperu, pa onda gospođa ispod, da. I direktori i svi ostali. Ja sam pesnik Pesna Zvezde Kalićke. Ja ću malo, muškarac. Ja sam pesnik Pesna Zvezde Kalićke, pa imamo neki problemi. Nije to od juče ili od danas, nego još kad je bio predsjednik Dragan Živić, razgovarali smo pa mladim, pa i vidi bude predsjedniče i drugi mandat, ali nikako da rešimo neki problem. Problem je put do groblja. Taj put je 500 metara. Do sad je bar radilo 3 projekta. Most je napravljen pešački i strojao ne može da prođe. Kad god neko umre, a najviše se mre preko zimi, kad su bolesti najviše i ne možemo da prođemo zbog vode i zbog loše puta. To je radimo projekat, znači znamo da je 500 metra i taj most treba jedno krilo se uradi da se može za takve slučajeve, kad je smrtni slučaj, da se može prođe, da se uradi. Evo, sad imali smo skoro smrtni slučaj, ja nosim daske, stavljam preko ovog i padne neki na polomi noge. Dolazili su iz razvoj, snimali, ništa nije uradio. Rešno korito, nikad nije urađeno, pravi poplave, nosi sve pred sobom, znači trebalo bi nešto da se uradi oko rešno korito, da se ispravi i da se očisti. Sto puta smo radili oko rasteta, Kalićina, Tjaždac. Imamo najviše deca u sve mesne zajednice, mislim da od te seoske mesne zajednice imamo 50 deca koja idu u drugu smeru, u tunu biciklava. Treba nam do Trepane, možda 10 sijance ulične, da se to reši i radimo je i sve nikako da dođemo na to. Imamo u svakom mesecu 100 problema i treba nam još 3 kod direktora. Toliko bi rekao ja kao predsednik mesne zajednice. U redu, zahvaljujem. Kažete da se vuče nekoliko mandata unazad, pošto smo tu i grada i Mladen i ja, moramo da ispravimo, ako se za 4 mandata 3 predsednika nisu mogli da rade 500 metra puta, treba da se obesimo svi onda. Ja vam, evo, obećavam da će ekipa iz direkcije dođe još koliko sutra. Ako se radi o nekoj sumi i o radovima koji mogu da se izvode u ovo doba godine, radit ćemo ih urgentno odmah. A ukoliko ne, ulazi, ukoliko je suma poveća, ulazi u program za narednu godinu. Ulična rasveta, da, u Kalićini zaista, hvala Bogu, ima puno dece, idu pešice, biciklama do škole, do grada. I tih 10 sijalica, jel postoji uopšte ili ne postoji uopšte? Vidjet ćemo da se ubaci u program i da to radimo takođe u narednoj godini. Za kontejnere, kod Omila u standardu već postoji neki plan. Mi imamo, kao što je on rekao, priličan broj kontejnera, nabavit ćemo i još. I morate da znate da je na godišnjem nivou suma koja se izdvaja iz opštinskog budžeta, a za izvoženje smeća po selima, Boga mi će ove godine da se primakne do 10 miliona. Ali to je jednostavno bolje za to da dajemo novac nego za čišćenje divljih deponija.
ljudi moraju negde sa smećem i da ne bi ponavljali isto, dajte predsednici mesnih zajednica ili članovi saveta, dajte kogod ima potrebu za kontejnerima, dajte dopise prema opštini, mi ćemo da sednemo i da plan koji je već napravljen sa direkcijom i sa komunalnim preduzećem eventualno revidiramo, da rasporedimo kontejneri na neki drugi način i eventualno dokupimo još neki komad. Izvolite, sledeći. Da, izvolite, gospodine. Ja sam podneo za... Samo molim vas po redu, pa ne molim... Prema što je rekao predsednik je zaista istina. A kad je reč o tom problemu sa drobljem, ja moram da pomenem kad je reč o tom putu i prelazu, jer ja živim na tom putu, tu mi je kuća i prolazim gde se dalje nastavlja. Hoću obavezno da pomenem jedno ime. Kad je Zoran Vučić zakupio objekt i plantažu, verujte, da je to prvi čovjek koji nam uvek pritekne u pomoć, koji svojim vozilima, svojim traktorima preveze, znači u sred zime, kad je nemoguće, kad je jezivo. I stvarno mislim, i taj čovjek je čak spreman da pomogne i oko mosta, da se uloži sredstva i hoće da sarađuje. Mislim da bi trebalo da bude pozicija strana, očekaj da ispoštovan, da nekako, jer on ipak najviše tome doprinosi i želi mnogo da učini. Pa, to je lep primer, zahvaljujem, super. Lepo je da se to čuje. Izvolite dalje. Gospodine predsedniče, ja sam Borko Božić, živim na periferiji tamo prema Daniškom putu preko puta Barke. Obraćam se u moje ime i u ime mojih komšija, koje iz tice bokovesti nisu mogli da prisustvuju sa izobraznih razloga. Jedna komšija je tu. Šta je slavu? Imamo tri problema. Pre tri godine smo podneli razvoju dva zahteva. Jedan za ulično osvetljenje koje nam je namešteno, ali džabe je namešteno kad sijalice ne rade. Drugi zahtev je bio za asfaltiranje tog sokačića malo. Stručno lice Slaviša, ne znam kako mu je prezime, dolazio je tamo, snimio je to sve i rekao je da će da se obrati nadležnim organima da se obezbede sredstva. Međutim, evo, treća godina je došla, ništa nije uredeno. Mi smo bili toliko dosadni da dosadjujemo, verovali smo na reč, međutim, ništa od toga. Koliko ljudi živi? Pa mi smo tamo pet domaćinstva. Pet domaćinstva. Ali mislim da imamo ista prava kao ovo i svi ostali. I treći zahtjev je bio za lociranje kontejnera, jednog, ne velikog, tamo na javnoj površini, kod Barke. Da juren izbacimo na ulicu i to sve. Bio je tamo jedan kontejner koji je povučen. Čuli smo da je vlasništvo Barke, što su ga povukli ne znamo. I dobili smo obaveštenje da nismo u mogućnosti, ja mislim da tamo i turisti dolaze na odmor, onda odmaraju na parkingu, bacaju otpadak od hrane i to sve, a taj koji te ne bi nam dobro došao. Pa smo dati i predlog da kupimo sami koji te ne i da obezbedimo, pošto njihova služba može da dođe tamo da pokupi to djubre, ali iz opravdanih razloga. Pitali smo kakav je uslov, kaže da uvek bude kontejner ili ispred kapije ili u dvorištu, da bude uvek otvoreno, a mi smo krađe. Evo sad, kod komšiku tamo, pre mesec dana, kuća nije bila tu. U ponedljak dobijete kontejner, nemojte da... Dobro. Ako ne dođe kontejner do 10 sati, dođete vi kod mene pa ćete vidimo što ga direktor nije do vas. Pored cigan male prolazimo tamo, ima 4-5 kontejnera koji uopšte nisu u funkciji. Rešeno, dajte drugu pitanje. Toliko. Što se saobraćajnice tiče, samo ne mogu da se setim da li je u potpunosti rešena imovina, znači rešit ćemo to tokom iduće godine, ali tražim vašu pomoć za rešavanje imovinskih odnosa ako bude trebalo da se deo zemljišta prepiše u korist opštine, da bi mogli to da uradimo, da bi izvadili građevinsku dozvolu. Ja mislim da je to rešeno, ali vidimo u svakom slučaju. Nisam zato. Da. Izvolite. Mesna zajednica Beli Pot. Mi nemamo problem sa smećem, mi bacamo gde stigne. Ovako, mi imamo problem sa vodom. Mislim da neko ne znači... Bio Beli Pot.
Samo malo, ja ću sad da vas pohvalim javno. Ja nisam čuo Beli Potok. Beli Potok, da. Evo ovako, mimo problem sa vodom, sami ste rekli da su cevi i strule, da je to. Kod nas su još one metalne cevi koje non stop pucaju, to je katastrofa. Mi imamo tamo neki, neko snabdevanje vodom koje nisu plaćali struju, naravno prethodnici. Pa smo mi to sad skupili, taj novac, i od proleća ćemo da uključimo taj vod da radimo. Međutim, to će da bude opet kvarovi. Sad smo imali pet kvara, hvala, znači što ste izašli u susred da to popravimo i ljudi su već zadovoljni. Šta je moj predlog? Moj predlog je da se ta nekako uđe u projekat, da se zameni, ako ne cela, bar deo, jedan, da kažem, deo sela, pa sledeće godine drugi deo. Ceo vodovod, inače ovo je strašno. To misliš na dovodne vode ili misliš na ovo? Pa sve. A gde je drugo snabdevanje? Odakle je drugo snabdevanje? To je Velo, Velo. Iz planina, to je bio isključen ovaj, kako se zove... Pumpa? Da. I još nešto, atarski put. Beli Potok, Skrobnica. Mi spajamo ova sela, što si mi ne bi spio. Zahvaljujem. Zahvaljujem na sugestijama. Evo sad ćemo. Pazite, kad su u pitanju seoski vodovodi, mi ćemo imati i već postoji zakonsko ograničenje da svi ti vodovodi budu u sistemu i predati preduzećima koja se bave distribucijom vode na teritorijama lokalnih samouprava. Kod nas postoji čitav niz tih sistema koji su interni, individualni, po seoskim mesnim zajednicama. 2012. godine smo, ili 2013. ne znam kako veše, izdvojili značajna sredstva da platimo dugovanja za struju koja su postojala za seoske vodovode i platili smo tad sve. I izmirili smo i došli na nulu. Svesni smo da po selima žive stari ljudi, finansijski iscrpljeni, da ne mogu da servisiraju te obaveze, da vrlo često nema ko ni da se bavi problematikom seoskih vodovoda. Najbolje bi rešenje bilo kada bi svi ti vodovodi prešli na upravljanje kod javno-komunalnog preduzeća, koje bi ih i popravljalo i održavalo i naplaćivalo vodu. To će morati da se nekada desi, a do tada svi ti vodovodi moraju da imaju urađene projekte izvedenog stanja, moraju da imaju upotrebne dozvole, sve potrebne saglasnosti, a onda bi standard mogao da ih uzme u svoj sistem i da dalje se stanovnici sela ne bave poslom prikupljanja sredstava za naplatu i održavanjem i kvarovima i svim svačem, najčešće ko od nas se razume u vodovodu i u to da može da popravlja, članovi saveta mesnih zajednica ne moraju da budu mašinski inženjeri ili hidraši da bi znali da to rade. Tako da nas to očekuju u narednom periodu, ali ja ne želim da vas lažem i da vam kažem da će to da se desi brzo. To je obiman posao, prvo treba da se uradi sva ta dokumentacija, pa da se investira uređenje tih sistema, pa tek onda da se predaju standardu i to je posao koji će da potraje nekoliko godina. Ne bih da vas lažem i da kažem drugačije. Izvolite, gospođo, vi, pa onda predsednik mesne zajednice Soplovci. Prvo ovo sam baš htela da kažem, u vezi tih seoskih vodovoda koji nisu u nadležnosti komunalne organizacije, nego su to privatni vodovodi koji su građeni pre 30, 40 i 50 godina i propali su načisto za tim metalnim cevima. Imamo problem jako veliki u Žlunu, ja kao predsjednik mesne zajednice imam problem, jer prosto ja prosjačim kad idem od kuće do kuće da skupim neki novac za popravku tih vodovoda. I to je jako nezgodna situacija, nemamo koga ni da angažujemo za popravku. Jer seoska populacija, to je uglavnom staričko domaćinstvo između 70 i 90 godina, tu nema šanse da izađe neko na teren i da to uradi. Imali smo problem pre neki dan, čovjek je došao za 15 minuta i uzeo 50 evra. To je velika, ja mu kažem, nisi ti ekspert, ali kad nam je nužno, mora da platimo. Zato baš i ima predlog da se to da na korišćenje komunalnoj organizaciji koja je ovlašćena za te vodovode. Ja nekim pukim slučajem imam projekat jednog vodovoda iz Žlona, drugi vodovod, ne znam gde se nalazi projekat, ali ja lično u svojoj kući sam zatekla jedan projekat za ponorski vodovod. Voda je sasvim zdrava, premda su ovi iz Zaječarskog higijenskog zavoda našli bakterije u toj vodi. Ja mislim da to nije mi strašno, sad u vašem ima tih bakterija. To se rešava kao lisa. Jeste, da. Ali mi nemamo niko ni da nam očisti ove te rezervoare. Nemamo ljude uopšte, nemamo ljude za to.
da li mogu da zamolim vas kao direktora komunalne organizacije da pošaljete neku ekipu, ja mogu da skupim novac za čišćenje ako nema ko drugi to da plati i da kloriše te rezervoare, jer tamo te ovaj, koji su imali oni klorator, to je verovatno propalo. E sada, možda da se nadovežem i na ovo, ove divlje deponije. Imamo tu isto jako veliki problem, reka nam je obasipana svakojim smećem. Tako da smo u letu imali jednu poplavu gde je direktor komunalne organizacije hitno intervenisao na moj poziv preko SUP-a, pošto nisam znala njegov broj telefona, poslao je CB-ka se vas zove mašina, ne znam, za hitno otklanjanje poplava je bila na putu knjaže, ovaj žlone Pomor. Put je bio jedno 200 metra u prekidu i bio je par dana u prekidu. Put je odnešen, skoro je popravljen. Tek je skoro popravljen, ali dobro, to je taj put koji je neka alternativa za presudu, koliko ja znam. Trebalo bi da se reka očisti skroz, da prođe buldožer, jer je reka zatrpana trulim trvećem. Koje ja znam, na primjer, opštine koje daju tim vlasnicima parcela pored koje protiče reka da mogu sami da to iseku i ta drva da koriste. Međutim, ja sam razgovarala sa tim ljudima gore, niko nije u mogućnosti to da uradi jer oni to ne mogu da rade. To su ljudi stvarno nesposobni za takve poslove, pa ako možete vidjeti. Prvo imamo problem, ne može čovjek da registruje firmu, ima proizvodnju organskog meda, skoro je bila ova inspekcija iz Beograda, ne može da mu izda dozvolu jer tu su deponije, deponija do deponije. Čak i onda tu mu je skroz ta pčelarska društva na tom putu, ne može da mu izda uopšte dozvolu za proizvodnju tog meda. Ja sam se obratila kada se i opštini, to još proleto sjedno vreme, sad to nije ništa rešeno. On kaže da treba preko mene, kaže ja sam se obratila, ajmo ponovo da idemo na tom. A ovaj, što se tiče kontejnera, ja mislim da bi svako selo trebalo da ima bar 3-4 kontejnera. Mi tamo imamo mnogo, 63 tih žitelja sela, ali imamo jedan drugi problem. Gde se u letnjem periodu duplo poveća broj stanovnika, jer dođu ljudi iz Beograda, iz Niša, iz Bora, iz inostranstva koji provedu tu po 3-4 meseca. Ja, ako verujete, imaju manju kulturu nego oni ljudi koji žive tamo na selu. Jer oni čiste svoje ambare i kuće i sav otpad srinu u reku ili pored reke. Mislim da je to stvarno samo kultura naroda. Kažem, ljudi, odvezite ako ste već platili traktor i vozite na gradsko smetlište. Ne, mislim, to je stvarno bezobrazno. Jer evo, stvarno je bezobrazno. Drugo, imamo jedan veliki problem, nema ko da čisti groblje. Ja mislim da bi trebalo, ili ja ću da osnujem agenciju za čišćenje groblja i za košenje javnih površina. Jer ne mogu više da moljakam jedno, drugo i treće. Groblja su urasla, nema gdje da... Ja nemam dodirnih tačaka sa tim grobljem, ali mi je žao onih ljudi koji ne mogu da priđu u svoje spomenike. Onda ne mogu da te javne površine, tamo je imalo jedno-dve ljuljaške, to je više nemamo. To je lijep dom kulture koji nije u funkciji, renoviran je. Onaj ko ga uzeo, niti ga, niti posku zlođe, niti drugom daje. A imamo zgrade u svojini opštine Knjaževac koje nisu više u funkciji. Zgrade su propale načasno. Ambulanta ćete nam se zatvoriti jer nema te više dostupa da dođe. Propala je, prodavnica nema, zatvorena je, oronula je zgrada isto. Tako da nemamo nikakvo. Znam da je, dolazili ste i vi. Resumiće, crkva treba, ne znam dok se stiglo to sa tim interijerom, nemamo ni jedno krštenje, ni jedno venčanje u crkvi. Uopšte, kad bude ono taj pantalej, to se malo sredi kako tako i onda se pogodila u te javne površine. A pored puta bi trebalo da se kosi, koliko ja znam, na početku sezone, negdje u maju, a ne da se kosi u septembru i oktobru, kad sva trava se osuši i nema je više. Problem je jer su ti nekategorisani lokalni puteri zarasli u trnje i ne može više ljudi da dođu do svojih parcela uopšte. Ja mislim da može i na tome, da može opština da da bar jedno 10 sati ili 15 sati, to je 2 dana da se radi na tim nekategorisanim putima, da se to proširi
da se to iz lokalnih putevi malo dovedu u red. Eto, toliko, a sada još i nešto moram da kažem da dotaknem i direktora toplane. Zašto ne da ponudu vezano za grad? Zašto ne da ponudu da svim zgradama koja nemaju grejanje u Knjaževcu da bude to nekako da se priključe na toplanu, jer tu postoje jako veliki problem, zgrade su stare, popucali dimnjaci, dim izlazi na sve strane, a drugo, trebalo bi komunalna organizacija da obiđe sve parcele oko zgrada i da vidi da tu raste drveće koje nije predviđeno za oko zgradu. Ono podiže temelje zgrade, tu su rasi, tu su lipe, to uopšte nije predviđeno da raste blizu zgrada. I još nešto, ja sam, na primjer, zato da se naša škola u Žlnu renovira, jer ne samo naša škola, imamo puno napuštenih škola, a naša deca idu u školu na prirode, na primjer, po 200-300 km, roditelji plaćaju 200-300 evra. Zašto, na primjer, da zarađuje neka druga opština, da sve te pare nekada mogu da ostanu tu kod nas, od našoj opštini. Ne mora ta deca da ima školu prirode, mogu da odu jednom mesečno za jedan duži vikend da odu tamo, u tu školu, daleko izađu na čist vazduh, ima dece koja nemaju dvorišta, ima dece koja ne znaju ni šta je domaća životinja, ima dece koja ne umeju da se igraju s polja, ima puno takvih... Zahvaljujem, gospođo, zahvaljujem. Primili smo sugestije i pitanja k znanju, da ne ponavljamo kada je u pitanju i vodovod, i kontejneri, i sve isti su otprilike odgovori i ista problematika. Sokolovica. Ali ja se izvinjavam, predsjedniče, ja moram samo, izvinite, molim vas. Samo da kažem, lokalni put Knjaževac, Žolne, Ponorje i Iskrpljen i Košeno je pored puta, znači ove godine, tako da nemoj da ispadne da divlja deponija. I čišćenje i divlja deponija. Dva. Nije očišćena. On ne, ona ne, ne, ona na ulazu, na ulazu. Ona velika. A znači mi ne znam, ali samo da ne bude zabune zbog građana. Čistili smo jednom i tu gore. Čistio je Škrabak pre dve godine. Čistili smo mi ove godine. Ove godine nije očistio. I tu i tri puta ispod Bosne. Ove godine nije očistio. Izvolite, Sokolovica. Problemi su isti kao otprilike. Po svih samo bi se da imamo problema, ne samo ja, nego više mesnih zajednica, oko dugovanja za struju, pošto smo blokirani i onda je to dovoljno do niz drugih problema. Mi smo, kako reći, mi mrtvo mesta zajednica ne možemo ništa da radimo, zato što smo blokirani za nekih 300.000 koje je nastao oznaka, mi to nije pročao. A nije samo donio sa Klonica, znači da je to, ima više mesta zajednice koje su... Bosno, a što onda kada je 2013. kad smo plaćali svima koji su se prijavili da imaju dugovanja? Što se niko tad nije javio? Sad mi na računu kao vodu je bio posebno. Bio je poseban, mislim, nije dugovanje, plaćali smo vodu, poseban račun bio za vodu, a za dom nije uzeto na račun. Bilo su dva računa i onda... Jedan plaćen, drugi nije. Da, i onda je to ostalo taj problem. Nije samo kod mene, znam da ima još puno mesta za taj problem. A drugi problem, roditelji gore preselili, problem sa prevozom učenika. Znači, to je... Desilo se, na primjer, tu smo klični da je autobus uvatio dete, da je prišao skandal, gore, na primjer, treba autobus da prođe u 15 do 7, on prođe u 6 i 5, to dete stigne dolu pola 7 i čeka do 8 sati u školu, a posle, ne kažem kad krenu od osnovu, sad čujem da za Kaličinu je poseban vod, sa njih ide to na vreme, a gore se ova sela kupe kako stigne i kako mu odgovara. To je... Verujte istinu, ja sam to, meni tu bratanica i sestri što znam, žale mi se stalno. Mislim, žale se valjda i žale se nekog uopšte, šta ja znam, ali dobro, ljudi su stigli pa nisu stigli za vas, pa ja vam prenesem. I to... Stanković, inače sam odbornik ovde, ali moji iz Gornje Kamenice nisu došli, neki su sprečeni, neki ne znam zašto, pa sam dobio poruku da vam se obratim. Ja ću malo da izmenim to što su oni rekli. Slušajući ovu diskusiju, mi smo siromašna, a velika i razuđena opština sa problema koje sela imaju. I tu su i nestašica sredstava, ali još više volje i kadra. Mi smo neki 5-6 godina
u jednoj grupaciji sa mlađim ljudima, mislim do 40 godina, nešto radili u selu. I nekakav napredak je bio, normalno lokalna samouprava je to pratila. Međutim, desilo se nešto dobro. Ljudi sa strane van Knjaževca, van Gornje Kamenice, koji žive po Srbiji i svetu, organizovali su se i napravili smo jednu grupu za preobražaj i pomoć selu. Idemo i sa ličnim ulaganjima, tražit ćemo donacije, pratit će se od mladih, obrazovanih i sposobnih ljudi, da se na neki drugi način nađe mogućnost, a ne da bude opterećenje lokalnoj samoupravi koja nema za sve potrebe koje postoje. I zašto vam ovo govorim? Ne da bi se hvalio sa vama, ne znam kako će zaživeti, mi ulažemo napor da ovo ne propadne, za sad imamo i podršku lokalne samouprave oko računa, ali vam kažem, ako to uspe, može da bude ideja kako sa nekim jakim snagama i obrazovanim ljudima van mesta stanovanja, gde su mnogo stari ljudi, gde može nešto da se uradi i da izađe iz toga jedna korist, da se spašavaju naša sela, recimo naš najaktuelniji problem koji mi ne možemo sami da rešimo, to je komasacija. Ali i to se nadamo, a sa tim kad se to uradi, možda bi se i obavljala i neka proizvodnja i onaj napor koji ulažemo da sela ožive, pa možda ovo što govorim bude i nekakav, ne znam, vodič za neka druga mesta. Hvala vam. Zahvaljujem. Gospodin Vojkane, ja moram da kažem mesne zajednice koje su stvarno vrlo aktivne i za svaku pohvalu i gde se rezultati vide. Ne bih nabrajao da se neko ne bi, jer svakako ću nekog da izostavim, ali moram da spomenem recimo Zubetinac, moram da spomenem Koželj, moram da spomenem Vitkovac, gde stvarno imamo Kamenicu naravno, gde stvarno imamo jedno dobro trgovište, već nije, ne računamo ga seoskom mesnom zajednicom, to je ravnopravni deo grada, gde nakon potpunog infrastrukturnog opremanja imate i sva prava, ali i sve obaveze, kao i svi stanovnici grada Knjaževca. Tako da, ovakve inicijative, kao što ste i vi rekli, gde se i građani udružuju, gde i građani imaju svoju inicijativu, su više nego dobre i više nego potrebne. Izvolite, da li se još neko javlja za reč? Izvolite. Evo ja iz mesne zajednice Zubetinac. Za 20 i kusur godina prvi sastanak na koji sam pozvan, na koji sam čuo da postoji, da nešto tako i za pokolo. A problemi mesnih zajednica na čistini sela i poljoprivrede i sve što ide sa selom tamo su i brojni, i zajednički za više sela, za susedna sela i dugotrajni. Malo pre pominjemo tri mandata, neki problemi, na primjer za zimsko održavanje su i stari 20-30 godina i ne znam šta. Znači sad smo spomenuli samo delić problema. Ima još, znači kad kažemo nemamo kontejner, nemamo vodovod, nemamo puno šta, nemamo. Znači tu su problemi u svim selima, i lokalni putevi, i atarski putevi između sela, i kontejneri, i rasveta, i za puno šta, sve što je sad spominjeno, uglavnom treba i sredstva. Ali mene nervira kad uopšte ne treba sredstva, kad samo treba jedan običan poziv ili nešto, evo, da se samo zustavim na rasvetu, na juče, na tako. Znači, došao sam, juče su me pozvali i planirao sam, prekinuo sam nešto što sam imao i došao sam. Znači, par puta čistili su i privatnici, ne znam, Bor, sad evo Standard, znači, jedan trapo, znači desetak, znači, znamo mi, pokvari se jedna sjelica, pa tri, pa prijavimo pet dok stignu, znači nekad prođe i godina, znači što uopšte nije problem. Valjda je juče bio, malo te si rekao u Zubetinac, da li to traje popravka, dan, dva, tri, neko vreme našo nekog čoveka, pozovu me, ali uopšte nije stigo tu gde su problemi. Ne znam šta je dobio direktor ili tamo, ja sam rekao čak i nije problem da preskoče jednu sjelicu, ali čitav trafo gde su pokvarene 70%, znači nije stigo juče. Ni jutros. Jutros je gorelo svetlo do neko vreme, popodne su isključili. Ne znam, mislim da nije opravljeno. Ja sam bio... Juče je bio u Zubetinac, ja stvarno ne znam dok je stigo, pošto ja juče sam išao... Ne verujem da nije mogo, da ne pominjem dalje. Znači sve što kažem to liči više
i na treba, kolari, treba, na treba ova mašina, ova dizelica da ostane gore i da posle Zubetince ide u neko drugo selo, ne znam tačno koje, Vlaško polje, evo mali ne zna raspored, ali mašina hitno vraćena u Knjaževac jer smo trebali da uradimo nešto za otvaranje tekijanke. I moja mašina stavlja tamo gde je stala, ali vratili smo je juče zato što je da učinemo neko ko je došao ovde zaposliće nekom, morali smo tamo u novo otvarano prodavnice nešto da uradimo sa tom dizelicom. Pa dobro, uredno, znači, ali najviše nam škripe... Zato je vraćeno, znači, trebalo je da ostane mašina gore. E, najviše nam škripe komunikacije za nešto drugo, znači za neke proste stvari, za ovo podržavanje, za nešto. I samo da skratim ovo, znači, trebalo bi, varam jednom ili dva put mesne zajednice, mislim da je to već prevaziđeno, da zajednički sastanak, zajednički su nam problemi, znači da nema veze s budžet sa solo, da krenemo nešto s mrtve tačke da rešavamo. Ima tu i komusacija i groblja, znači negde su 100 metra, negde 50. Ima mnogo gde ne trebu nikakva sredstva da se reše. Ali to ne radimo. Ja evo pominjem cifru od 24-5 godine, znači zadnji put sredstva su 95. ukinut na mesnim zajednicima, nemaš nikakva sredstva, nikakvu vlast, a problemi postoje. Zahvaljujem na sugestijama. I da ne pominjem, ima mnogo... Znači... Ali se ne slažem sa svim. Zubetinac je, nažalost, u blokadi. Niko vama nije ukinuo sredstva, jednostavno ste zadužili mesnu zajednicu pa je u blokadi. A da u Zubetincu smo prošle godine uradili, čini mi se, kao što nije urađeno zadnjih 30 godina. Dobro, rađeno. Nije rađeno, nego je urađeno. Urađeno i završeno. U redu, izvolite, zahvaljujem Žižane, zahvaljujem na sugestijama, hvala lepo. Izvolite, Ravna. Mesna zajednica Ravna. Izvolite. Imamo komasacija koja je urađena Žemiradel. I to sve plantaže koje su urađene, to su urađene na Žemiradel i oni su omeruvali. Čeri, međutim sve je urađeno, ja sam bio dole u mesnu zajednici, bio sam radnik. I sve odrađeno i umera i sve. E, stalo se sad, ne znamo na čemu. Sve trebamo da dođu iz Beograda, iz zemljišta ispitano i sve da dođu do mene. I tu se stalo. Evo Slaviško, da odmah vam kažem šta i kako. Imamo mi komasacije koje su rađene u prethodnim decenijama nekada, te Džervin, te jedni, te drugi, i nažalost one su zaživele, ali nisu sprovedene do kraja u katastru. I to predstavlja jedan veliki problem. Ja moram da vam kažem, mi ovih dana, sada, ne znam da li je načelnice raspisana nabavka, radimo projekat pre svega da bi pristupili komasaciji. Projekat komasacije Doline Timoka od Knjaževca do Minićeva, 12 katastarskih opština, 4000 hektara će biti komasirano. Projekat će trajati pa 3 do 4 godine. Ako ga uradimo na vreme, a mislim da hoćemo do sredine januara meseca, sa Ministarstvom poljoprivrede već imamo dogovor da za komasiranje, da za komasaciju udružimo sredstva u procentu 70%, 30%. 70% ministarstvo, 30% lokalna samouprava. I da u naredne tri godine, 2018, 2019 i 2020, uradimo komasaciju u čitavoj dolini Timoka. Na taj način mislim da ćemo da dignemo povrtarstvo na teritoriji naše opštine, naravno ko će čime hteti da se bavi, ali na taj način ćemo tek da pravilno i potpuno racionalno eksploatišemo dolinu Timoka. Komasacije parcijalno tu i tamo gde budemo imali inicijative kao što je recimo Kamenica, Štrbac, kao što su druga sela koja budu htela i gde postoji inicijativa i zainteresovanost građana, ćemo takođe da radimo. Komasacije su mukotrpni, procesi traju dugo, vrlo često su ljudi na početku i u toku komasacije nezadovoljni, tek kad se završi pa prođe godinu dana, oni kažu, e, to je bio pravi potez. Ali dok prođe godinu dana, svi mi koji ovde sedimo ćemo da nadrljamo od vas građana, ali smo spremni da se sa tim borimo. Znači, komasacija Doline Timoka, Slaviša, za tvoju informaciju i u tvom ataru kreće, Bože zdravlje, ako na Ministarstvo poljoprivrede odgovori potvrdno, a preliminarno imamo potvrdan odgovor od 2018. a trajaće 3 ili 4 godine. Katastar je odradeo u Dolina Timoka. Katastar odradeo sve i mislim i omeru, samo omera ostala. Sve ima, toku, dokumentacija ima sva. Ovaj projekat komasacije predviđa i završetak
prethodnih komasacija koje nisu završene do kraja, jer će biti takozvano faktičko saslušavanje svih pojedinaca iz prethodnih komasacija ili njihovih naslednika. Izvolite. Evo izvolite i vi i ukoliko nema više prijavljenih. Đelović ispred grupe građana Jeri. Pozdrav predsjedniku opštine i predstavnicima lokalne samouprave, javnih preduzeća. Imamo problem sa poljskim putem na delu Jevika gore, deo koji ide ulica Petra do Brnca i deo koji ide od groba, koji se spaja gore i vodi najviše. Gospodin Slaviša Dijanović je dolazio, izlazio na teren, snimio je, rečeno je posle toga da je završeno, da su odobrena sredstva da se to uradi, međutim evo prođe godina, to nije završeno. Da li postoji mogućnost da to uđe u narednu godinu s tim da se to završi onda proleće, kad ljudi treba da izlaze u polja, da obrađuju parcele svoje njive i posle toga da pribiraju plodove svog rada. Zahvaljujem na pitanju. Što smo pričali, a to je da se bez posipanja sve ostalo uradi na toj deonici puta, biće, ajde da se ogradimo za svaki slučaj, ali mislim da će vremenski uslovi da dozvole da uradimo i u ovoj godini. Znači, kao što smo pričali, zbog poslova koje radimo sad, nije se stiglo ranije da se uradi, ali ja očekujem da ćemo do kraja godine uspeti da uradimo, znači da se prođe tom deonicu puta, da se pročisti, da se poravna. I to čak ako dozvole uslovi neki planinje sredinom iduće nedelje. Zahvaljujem. Ja mislim tu samo još... Da hoćemo da Jevik otvorimo za građane, Borova šuma na 300 metara od centra grada je blagodet i treba da je našim Knježevčanima ponudimo i da je otvorimo za Knježevčane. Dame i gospodo, ukoliko nema više pitanja, zahvaljujem što ste prisustvovali i što ste uzeli aktivno učešće, a mi ćemo da se potrudimo da sve ono što smo večeras čuli i realizujemo. Hvala lepo.